Dobro večer, poštovani gledalci. Petak je 20 časova, vreme za novu emisiju Olman. U ovoj sezoni prvi put u mojim gostima je čovek iz gradske uprave, a to je član gradskog veća zadužen za omladinu i turizam, Vjekoslav Ostrogonac. S obzirom to da smo Vjekoslav i ja prijatelji, nadam se da nam nećete zamriti, što ćemo da budemo ti, tako da pozdravljam, čao, dobrodošao. Pozdravljam te, druže moj. Član gradskog veća za omladinu i turizam, je li tako? Šta je cilj ovog gradskog veća? Dakle, da li da poboljša život omladine u Subotici, koja sve više odlazi u neke druge gradove, Novi Sad, Beograd na studije, turizam, dakle, također da poboljša turizam, Palić i sve ono što mi imamo, jel tako? Da li je moguće to, na koji način i kao što sam pitao, šta je cilj? Pa naravno, cilj je da se turizam poveća, da se pojača, da se stvore uslovi da ljudi počnu da više dolaze ovde, u stvari da se steknu uslovi da oni borave duže ovde. Jedan od većih i najvećih problema koje je kroz ove razgovore koji su vođeni kroz ovo neko vreme koje sam ja proveo ovde na ovom mestu uočeno je da ljudi i gosti koje dolaze u Subotice borave do dva dana. I on neki cilj naš je u sljedećem periodu, recimo do nove godine, da napravimo jednu platformu i jedan program koji bi boravak gostiju ovdje u Subotici produžio. I u okviru toga izradi je jedna zajednička turistička ponuda koja bi bila predstavljena i data na upotrebu svim hotelijerima. Ona bi se ogledala u izvlačenju svih bitnih događanja, kulturnih i zabavnih koje se nalaze u gradu i tako u vidu neke ekskurzije dala svim hotelijerima da mogu da ih stave u svoju ponudu. Znaš kako ima ona poslica, svakog gosta tri dana dosta, u Subotici čak ni tri dana se ne zadrži. Pa znaš kako, to je u kući svakog gosta tri dana dosta, ali ja mislim da kad se pitanju hotelijeri nije tako. Naravno. A kad pričamo o omladini, pa prva stvar koja je sada već krenula da se radi jeste revidiranje lokalnog akcionog plana za mlade. Naime, 2008. kasnije 2009. godine počela je izrada tog akcionog plana. 2008. je napravljeno jedno istraživanje na osnovu kojeg je taj akcioni plan napravljen. Ja moram da kažem da je taj akcioni plan bio dosta širok i uključio je veliki broj i nevladinih organizacija i organizacija koje se bave mladima i mladih ljudi i mislim da je prilično dobro napravljen. Međutim, ta stvar u tom pitanju nije realizovana, znači nije predata u skupštinsku proceduru, nije ni data u skupštinsku proceduru i neki naš zadatak je da to napravimo sada. U okviru toga sada je jedna revidiranje tog akcionog plana, pošto je jedno određeno vreme prošlo, neke stvari su se izmenile, dodate su još neke dve tačke i plan je da se taj akcioni plan opet u takoj nekoj širini uključe svi ljudi koji su u njemu učestvovali i neki novi ljudi, mladi ljudi koji žele da učestvuju u njemu, da se napravi taj akcioni plan za mlade, da se do kraja godine stavi u skupštinsku proceduru, da se izglasa i da se najzad od početka sledeće godine napravi u okviru svega toga i Savet za mlade i Kancelarija za mlade i da kroz sve to naši mladi ljudi shvate da oni mogu da utiču na svoj život i da pokušamo da ih zadržimo ovde i da ih nateramo da se bore i oni same za sebe, a da bi to uradili moraju oni prvo da vide da lokalna samouprava stvarno to želi i da stoji iza svega toga i da je njihova inicijativa poželjna. E sad imam jedno podpitanje. Zamisli sad dva mladinca, sede i gledaju ovu emisiju i ovaj kaže drugo, brate, jesi čuo, uskoro će revidiranje lokalnog akcionog plana za mlade biti na bolje. Što znači to za omladinu? Kako će njima to da pomogne? Pa vidite, prva stvar revidiranja akcionog plana jeste da postojeći koji postoji, da treba samo malo da se uobliči s obzirom da je neko vreme prošlo. Šta će im pomoći? Pomoći im da će oni biti kroz tu kancelariju, da će biti kroz to revidiranje. U stvari, šta je akcioni plan? Kroz sva ta istraživanja uočeni su određeni problemi koje potiskuju mlade ljude. E, kroz taj akcioni plan će se naći, uočit će se koji su problemi
i naći će se, pokušati kroz te radne grupe da se nađe koje je rešenje da kako ti problemi da se rešavaju. Naravno, u sve to želimo da se uključe mladi ljudi, jer oni najbolje znaju koji su njihovi problemi. E sa stvari u tome da možemo mi da sednemo sad, recimo, najpametniji ljudi u ovom gradu i da sednemo i napravimo jedan savršeni akcioni plan i da to definišemo onako baš kako treba i da to bude stvarno savršeno. Ali to nije to. To nije, znači, to će biti to ukoliko mladi ljudi se uključuju to i budu shvatili da je to nešto njihovo. E, kako se zove, tom akcijnom planu se bave i mladi ljudi u ruralnim sredinama, i socijalna zaštita, i zapošljavanje, i zdravstvena zaštita, znači svi ti neki problemi koji su stvarni problemi u svemu tome. Imaće neku svoju kancelariju gdje će oni moći da se upute, da dobiju sve informacije koje su im potrebne, koje oni misle da im trebaju, kojima, kako da se upute, kako da, recimo, učestvuju u nekim određenim konkursima, kako u nekim, kome se obrate kad imaju određene probleme, kako da se uključuju u neke stvari, na primjer, da se negde otvori neki omladinski klub. Znači, neka priča koja bi bila mladim ljudima dostupna i mladi ljudi koji bi došli i želeli nešto, svoju neku inicijativu da izaze, želeli da promene negde nešto, i da tu inicijativu predstave i da vide na koji način oni mogu to da izlože i najzad sprovedu u praksi. Da je reši nešto, s obzirom to da Subotica ima problem, mislim ti se već oženjen, tebe vjerojatno to ne dotiče, ali devojke, momci završe srednju školu, odu, onaj ko ne ostane tu na ova... A mi kažemo gde ćete, ostanite malo. Da, gde ćete, odu lepe devojke, odu svi, treba to neko da se zadrži, ali tako, taj potencijal kod nas. Pa vidi, Subotica je jedan lep grad, možda je neki, pazi. Ima ovaj, možda ima problem. Ja bi ti lakše, da vi slobodno. Znaš šta, sad već kako sam ušao u celu ovu priču, člana gradskog veća, ono, postao sam sve sa svima na vi, sa svima na vi, onda malo. Šta je bitna stvar u svemu ovome? Bitna je stvar da malo i mladi ljudi, odnosno ljudi koji žive u ovom gradu, moraju malo da počnu da posmatraju stvari na neki drugi način i da shvate da jednostavno u životu im se ništa neće desiti ukoliko oni to sami ne pokrenu. I da jednostavno budu oni ti koji će pokretati inicijativu i biti uporni u nečemu što misle da je dobro i što misle da treba da se uradi i što misle dobro za njih, za sve ljude oko sebe. I ja sam siguran, ukoliko oni budu tako razmišljali, da će natjerati i ljude koji su pasivni, u tom smislu ne žele da ih čuju ili ne žele da vide to, ne odgovara im to, da će ih natjerati da deluju u svemu tome. Naravno da treba ljudi da ostanu mladi ovdje, jer mislim Subotica, šta bez mladih ljudi, ne Subotica nego bilo koji grad, nije ono što jeste. U ostalom, sve neke dobre stvari koje su se pokretale kroz istoriju, sve su u stvari radili mladi ljudi. Tako da ja mislim da je to vrlo bitna stvar. Da, slažem se da mladi treba da se pokrenu i da ne čekaju Vjekoslava ili bilo koga da za njih nešto urade, nego da... Znaš šta moraju? Oni moraju da shvate da nisam ja, kao član gradskog veća, taj koji će njima da kreira bilo šta. Ja sam taj koji će biti njihov servis i koji će pokušati da usmeri sve te stvari u nekom pravom toku, kažem ja, lokalna samouprava, koja će, kako se zove, usmeriti to u pravom toku i pomoći im da izguraju neke svoje inicijative. A ne mogu ja da budem taj koji će da izmišlja njima šta oni hoće i šta oni žele. To je suština neke stvari. Malo su se neki odnosi promenili nekada, kad sam ja bio malo mlađim, da se ja osjećam da sam mlad. Nekada, čak i ja gledam sada ove ljude, nekada i kad smo mi izlazili negde i govorili u nekim kafićima, ljudi su znali zašto idu negde. Neko izlazi u neki određeni kafić zato što mu se sviđala muzika, neko zato što mu je tamo dobro društvo, neko zato što mu se sviđala konobarica ili šankirica. Imao je razlog zašto negde boravi. Ljudi danas odlaze na neka mesta jednostavno zato što je to kao. Tamo treba da idu. Na dva mesta zato što nema gde. Zato što, pa trenutno nema gde, ali to se svelo zbog toga nema gde i oni dolaze tamo i oni uopšte ne znaju zašto su tamo i zašto je njima dobro. Znači, sve u svemu atmosferu ne kreira niko drugi nego oni sami i to moraju da shvate i trebaju da se izbore to. Naravno, teško je, nema novca, sve te stvari.
ali kako se zove, moraju da oni budu ti koji će nositi tu inicijativu i menjati sve što nije dobro, da budu oni ti pokretači koji će menjati sve što nije dobro. E sad, ako bi neko pitao otkud Vjekoslav sve ovo zna, odakle njemu iskustva da priča o tome, moram da napomenem da je Vjekoslav zajedno sa svojom porodicom, što je meni bilo onako isto na prvo slušanje čudno, 90. godina, dakle početak 90. kada je cvetalo sve ono što nije trebalo da cveta, Vjekoslav i njegova porodica su došli na ideju da otvore, jel tako, kafić gdje će se održavati kulturne manifestacije. Ja pretpostavljam, otprilike tako, dakle, kafić gdje su se održavale neke kulturne manifestacije. Ispravit ćeš mi ti, ja ovako banalizujem. Da, i onda verovatno njih 90% rekla, bože, pa gdje će ovaj sa kulturnim manifestacijama počinu 90. To je kafić Art, jel tako? Dobro poznati kafić na Korzovu koji je nekada bio. Kakva je ideja bila u stvari s tim kafićem? Pa ideja, početkom 90-ih, moja porodica i ja otvorili smo jedan kafe bar koji se zvao Art. Art je dobio ime u nekom smislu u krugu nekih mojih prijatelja kojima sam se ja tada družio. Jedna moja prijateljica koja je bila kuma. Izvini se, pošto ovo gleda i moja baka, art znači umetnost. koja je bila taj faktički kuma svega toga. Razgovarali smo, otvorit ću kafe, šta ćemo, kakva je vizija svega toga, pa ajde da napravimo tu jedno mesto gdje će nama dobro biti, gdje ćemo se mi dobro osjećati, šta mi tu želimo da bude. I onda smo smislili neku priču da će se tu održavati, pošto, onako iskreno da kažem, onda su bile u modi, recimo, one, sećaš se, crno-bele fotografije koje su bile, kako se zove, uramljene i tako, to je neka bila moda tada. I to je tada bilo skupo. I sad šta ćemo mi da napravimo? Mi smo se dogovorili da mi, pošto je prilično skupo, otvaramo kafić, nema tu, moja porodica, nema tu nešto mnogo novca da uložimo sve to, mi smo se dogovorili da mi krenemo sa nekim izložbama. I prva izložba je bila, sjećam se, fotografa Palota Igora. On je, ja mislim, jedan od boljih fotografa i ne da živi sad u Hrvatskoj, ne znam šta se dešava. Uglavnom, to su njegovi bili radovi izloženi i to su bile prodajne izložbe. Svake dve nedelje su se dešavale nove izložbe, tu se uključila, kasnije su bile izložbe slika, uključila se jedna grupa slikara koja se zvala Ku. I tako, oni su dovodili neke svoje goste, prijatelje, i svake dve nedelje, kasnije mjesec dana, su održavali tu otvaranje tih novih izložbi. To je bilo petkom posle podne i to je njihovi prijatelji, krug ljudi je dolazio, to je bilo otvaranje izložbi, mi su to skupljali. Tako, to je neka priča. U okviru toga su se dešavale, mislim da je bio i neki, mislim da je i Hor Muranj imao neku svoju prezentaciju, pa je, kasnije su bile i modne revije i neki manji koncerti, tako da, to ne mogu ja kažem da je to neka bila velika umetnost, to je bila neka želja mene, moje porodice i naših prijatelja okolo da napravimo jedno mjesto gdje ćemo mi se dobro osjećati i da priučimo sve ljude koji će se tu dobro osjećati. To je da, neka tako. Ljudi uvijek vole kada im u kafiće dolaze umetnici, da li slikari, glumci, neku je posebna atmosfera. Da. Pa bilo, kako se zove, mislim da je taj kafić bio onako sad dalje, nije možda, pričaš nešto o svome, onda ti malo možda i drugačije imaš osjećaj oko toga, ali mislim da je tu bilo onako ljudi i sportista i umetnika i onako jedna mešana struktura svega i da je bila to dobro, to je trajalo nekih 11-12 godina. Tako, mislim da je to lepo je bilo, to je bio jedan period koji je bio i meni je mnogo značio u svemu ovome jer prolaziš kroz život, srećeš mnoge ljude, shvataš neke stvari u razgovoru kroz sve to i tako, neki početak. I shvatiš da u stvari život, kada je život jednog privatnika, je malo drugačiji od nekog drugog. Da znaš da ukoliko radiš onako kako treba, ćeš moći da dođeš do nečega i moći ćeš fino da živiš na neki način. Ali to ništa nećeš moći ako sam ne uradiš i nemaš neku ideju. I ako zajednički sa ljudima koji su oko tebe, ne napraviš to. Ako budeš čekao da ti to neko uradi, nema ništa toga. E sad, to je jedna sfera, dakle, taj kafić, u toj umetnosti što smo pričali. Druga sfera jeste da si dugo godina, pa i dan danas u sportu. Jer tako, prvo si trenirao fudbal, to je ono kao i mi svi klinci, uvijek svako je nešto trenirao, prvo karate, uglavnom pa onda fudbal. Na koji način si ti bio u sportu?
Pa ja sam vrlo rano počeo da se bavim fudbalom, recimo. Stvari, kao mali počeo sam ono, prvo otac i majke su mi rekli, ej, dakle, fudbal, da, ali prvo moraš na gimnastiku, kao, znaš. I onda sam, ne znam, u zabavištu ili u prvom razredu osnovne škole, krenuo sam na gimnastiku, kao, znaš, moraš se spojiti to. I posle godinu dana sam najzad otišao, počeo da se bavim fudbalom, to je u svoje 7. godine, i bavio sam se do svoje 24. ja mislim, godine, kada sam prvi put lomio nogu, pa posle 25. drugi put, i tu da sam tada napustio aktivno igranje fudbala. Pošto više pošao nisi imao šta da lomiš treću pošto nogu. Pošto nisam imao da lomim. Ne, ja sam shvatio da jednom sam polomio nogu, drugi put sam polomio nogu i da ja onda neću biti, kako se zove, neki veliki igrač. I onda sam shvatio da bolje se okrenem nekim drugim stvarima nego da provodim ne svoje vreme u tom nekom smislu da žalim za onim nečim što je možda nekad bio moj san. Prošao sam sve kategorije selekcije od pionira, kadeta, omladinaca, pa kasnije i prvog tima u Spartaku. Kasnije sam igrao u ovim okolnim fudbalskim klubima Bačka, tada Tavankut, odnosno Jukom, Karađorđeva i tako i klubovima koji su tu bili okoline. Znači, to je bila i savezni rang takmičenja i Srpska liga. Onako, prošao sam sito i rešeta. To ne, tako ne priču. Ja i mislim da mi je taj sport mnogo pomogao u svemu ovome. Prvo sam skupio veliki broj prijatelja. I dan danas se družim sa svim tim ljudima s kojima sam se družio od svoje 6. ili 7. godine. Znači, to je 30 i nešto godina boravljenja svaki dan sa uglavnom prijateljima i mislim da je to velika, velika stvar u svemu. To je velika prednost sporta. Velika prednost sporta u svemu tome i naučiš nekako da razmišljaš malo i o drugima, ne samo o sebi. Da, pogotovo ti kolektivni sport. Kolektivni sport. A kasnije, kako se zove, kada sam to završio sam višu trenersku školu i onda sam počeo da se bavim trenerskim pozivom. Gde si radio kao trener? Počeo sam da radim u fudbalskom klubu Bačka. Kasnije sam radio u fudbalskom klubu Preporod. Kasnije sam se i zaposlio kao trener u Sportskom savezu. Kao trener sam radio jedno vreme u Sportskom savezu. Kasnije sam u okviru toga bio u okviru tih stvari Sportskog saveza. Tada je pokretana sva ta inicijativa oko kancelarije za mlade i svega toga. Nije postojao koordinator kancelarije za mlade, ta priča je bila u neku povoju i tu je bilo rečeno, pošto ni tada nije bilo novca, da u okviru Sportskog saveza, pošto bi bilo u okviru omladine sporta i to, da budem ja taj koji će, pored ovih ostalih stvari, pokušati da uđe u svu tu priču i da bude koordinator kancelarije za mlade, u tom smislu dok se sve to ne stavi na noge i da bude onako kako treba. To je bio jedan kratak vremenski period od nekih pola godinu dana, gde posle toga sam ja bio, zbog svojih obaveza, počeo sam da radim i kao sportski direktor u fudbalskom klubu Bačka i kasnije kao sportski direktor u fudbalskom klubu Bajmok. A ta neka priča oko kancelarije za mlade je nekako bila stopirana, stavljena sa strane i onda sam ja bio to ostavio i krenuo u neku drugu priču. E sad moram da te pitam, neću mnogo da pričam o tome, samo generalno da mi ovako oceniš koliko je teško biti sportski direktor u vreme kada se za sport ne odvaja mnogo para. Ne samo u subotičnoj generalno u Srbiji, mislim, ne odvaja se za mnogo važnije stvari. Neću da kažem da sport nije važan, ali ima važnijih stvari. Koliko je teško biti, jer ja pretpostavljam da svi klinci onda, pa i oni stari očekuju, je tako da to sve ide glatko, kao što si ti očekivao kada si igrao? Pa, mislim da je teže, kad je pitanje novac, biti predsednik kluba. Ja sam malo bio predsednik sportskog društva Preporod. Teže je biti predsednik kluba nego sportski direktor. Ipak je predsednik kluba taj koji mora i taj izvršni odbor koji je tamo da stvori i nađe taj novac da bi klub funkcionisao. Sportski direktor je teško zato što si ti tu ta spona negde između uprave predsjednika kluba i tog izvršnog odbora koji treba da nađe taj novac i igrača, trenera koji traže taj novac. I sad ti treba budeš taj koji će da iskoordiniše celu tu priču, da ta sportska priča bude onako kako treba, jer ti si taj koji je zadužen za igrače, trenere i sve to, da ta ekipa i taj tim deluje onako kako treba da deluje. A opet, kako se zove, da vidiš da taj novac ipak bude u tom nekom dogovoru ispoštovan prema tim ljudima, a opet da budeš u tom nekom, kad ti kaže predsednik ili izvršni odbor, kaže mi imamo novca, pa ti se snađi, napravi ekipu
za prvo mesto i mi imamo toliko novca, pa snađi se, onda sve te ljude, sve se sa njima i objasniti da je situacija kakva jeste i da moraju da se malo strpe i da rade nešto što realno možda nije plaćeno onoliko koliko bi trebalo. Teško je, ali je meni to onako bilo zadovoljstvo. Ja sam se jako dobro osjećao u tome, iako verovatno moja žena kad bude ovo gledala se neće složiti sa time. Kad nisam bio kod kuće, nego kad sam dolazio nervozan sa problema nekim, ali dobro. To sa tim ide, da. Dakle, eto, to je to što smo rekli. Skupio se iskustva dovoljno u nekoliko sfera, je li tako? Da, između ostalog i tu je neka stvar privatne firme koju sada moja supruga vodi i kako se zove u okviru toga malo prodaje koje imamo u gradu, tako da onako, bavio sam se skoro svim sferama u životu, svim stvarima snalazio i pokušavao da u svim poslovima koje radim, uradimo onako kako treba. Dobro, to nam dosta govori da, eto, možemo da imamo nade da ćeš nešto da uradiš za ovaj tvoj mandat i tako koji si dobio. Pa ja kako se zove, mislim da je, ne mislim, nego sam siguran to da je meni stvarno, s obzirom da ja imam lokal koji imam na Korzovu na šetalištu, da imam svoju firmu i malo prodaju koja je takođe na Korzovu, da je moj sigurno interes i moja porodica živi ovde. Ja želim da moja ćerka ostane da živi ovde, da je moj stvarno jedini i stvarno pravi interes da se u ovom gradu nešto desi i da stvarno budem u funkciji toga da mi svi pokušamo da živimo malo bolje. Kako se zove, naravno, to neće zavisiti ni samo od mene, niti od jednog ili drugog čoveka, ali bar onoliko koliko budem ja mogao da doprinesem, ja ću sigurno uraditi to. E sad, s obzirom to da je jako slabo priča o tome da maltene sve ima na Korzovu, dakle nije vlasnik banke. Nisam vlasnik. Nije vlasnik banke. On je jedan od retkih butika koji je opstao na Korzovu. A kad smo već kod toga, daj malo da pričamo o tome, ti si ta generacija koja pamti Korzo. Dobro, pamtim ga ja, ali ajde, u to vreme nisam baš toliko izlazio kao ta tvoja generacija kada je Korzo bio. Kada je Korzo stvari imao svoj smisao, kada je Korzo bio Korzo, tako Korzo znači prošetati, kursirati. Znao si svoj red, kako kaže Đorđe Balašević. Da, tačno. Kako sad komentarišeš to? Pa meni je žao, Korzo je nekad bio brend Subotice. Ja mislim da bi mi svi ovdje zajedno trebali da radimo na tome da vratimo. To možemo da kažemo da kada govorimo o turizmu, ne možemo da govorimo samo o ljudima koji dođu u hotel i tu spavaju. To je jedna kompleksna stvar, da ljudi koji dolaze žele i zabavu, žele da odu, da pojedu dobro, da popiju dobro, da imaju kulturno dešavanje ispred sebe, žele da pogledaju neke lepe stvari. Mislim da bi Korzo trebali bi da radimo na tome i mislim da ćemo pokušati da će lokalna samouprava ići u tom pravcu, da se taj Korzo vrati, da on bude brend ovoga grada, jer svi ljudi koji su dolazili tada u to vreme su dolazili i voleli da se prošetaju, da borave na njemu i da osete tu atmosferu ovog grada koja je bila onako lepa i fina. I ovaj grad i sada ima svoju dušu, on ima svoju dušu i on je ljudi koji dođu sa strane osete to kada uđu i kada vide sve te građevine koje ovaj grad ima, koje su građene u secesiji. Međutim, fali. Jednom prilikom kada je došao moj prijatelj jedan ovde ili u sferi i neki drugi kad smo došli, kad smo išli na Korzo, onako fali, kaže, i sve ovo lepo, ali gde su ljudi? Tačno. I onda mislim da nam fali to i ja mislim da bi trebali raditi na tome. Ja sam siguran da će se sigurno ove 4 godine uraditi nešto na tome. Da, tu si dobro rekao. Dakle, duša Subotice ne može da se ubije rušenjem određenih zgrada, ali može da se oskrnavi. Da, može da se oskrnavi. To je sad već politička tema, ali ja sam stvarno protiv tako nekih stvari i mislim da su svi u gradu Subotici protiv tako nekih stvari. Mislim da je to jedna stvar koja će nam još mnogo vremena biti nad glavom i sprečavati nas da napravimo od tog Korzoa nešto dobro. I mislim da nam to treba biti nauk za budućnost, da dobro pazimo šta radimo. E, da ne bismo ulazili u politiku, idemo jednu muzičku pauzu, pa ćemo se vratiti onda izvučemo po koje pitanje.
Jaksle, znam da si gledao neke moje emisije, tako da ti je poznato. Kao, što jedino tebi pratim. Kao, naravno, utorak večer ne propuštava. Kao, ne, petak. Nedelja. Dakle, izvučeš, pokazuješ u kameru, odložiš kuglicu i to je to. Možda kaže, sad si me zvao, nećeš mi vući više za ruke da te zovemo emisiju, a? To. Sad si miran kao. Sad sam miran, narednih godinu dana. Može prvo. 14. Nemoj teško nešto, nemoj neku matematiku. Koren iz 4. S ovom temom smo završili prethodni blog pre ovaj spota. A pitanje je, šta biste promenili u našem gradu? Stvarno nisam namestio. Šta bih promenio u našem gradu? Da. Možeš slobodno malo da razmisliš. Promenio bi tebe. Zamenio bi za neku zgodnu pauzu. Za neku zgodnu pauzu, da. Znam. Šalim se. Promenio bih, pa ne znam, uveo bih verovatno, aj kad smo već završili tu temu u tom nekom pravcu, da bi Korzo bio brend Subotice. Nekako bih pokušao i voleo bih da se pojave na tom Korzovu neka dva ili tri kafića koje će onako oslikovati ovaj naš grad i pokazivati tu dušu i da ljudi onako mogu da sedne, da se odmori, uživaju u njemu. Eto, to je neka prva stvar što mi sada pada. Da, jasno, da. Da, pretpostavljam da bi tu bilo hiljadu stvari, samo ne možeš čovjek sedeti. To mi je sad onako u glavi. Znaš, onaj, evo, ako mene pitaš, i ako me nisi pitao, ja ću ti reći. Nisam te pitao, ja. Da. Niste ti, ako hoćeš, ja ću ispeći. Dakle, ja bi... Znaš, onaj osjećaj kada ljudi često pričaju o tome, kada se prolazi kroz Engresu, pa prolaziš između bosa i stare, i onda svi sede, ti prolaziš, pa ti je nezgodan osjećaj, kao svi gledaju tebe, svi imaju taj osjećaj. E, ja bi to uradio na Korzovu, dakle, svuda bi stavio kafiće strane. Da svi gledaju. Da svi gledaju, da. Pa nek se ljudi osjećaju. U mene. Dakle, da, to treba vratiti. Treba, ja mislim da treba i da će to vratiti malo dušu ovom gradu. I malo atmosfera će biti lepša i možda će se mladi bolje osjećati i nasmijeni će biti. Što bi rekli, bit će, ali ne verujem. Da. Možemo sljedeće. 16. Šta ti uvijek teško pada da uradiš? Uvijek mi teško pada da izbacim smeće. Da. To mi najteže pada. Znači imao tu prepirki sa ženom, a? Pa ima prepreke sa žene, ja to izbjegavam redovno, ali to mi najteže pada. Znači, živiš u stanu, u zgradi? Ne, živim u kući. Aha, u kući. Živim u kući sa ženom i sa ćerkom. Znaš kako ja znam, pošto kod nas smećari dolaze ponedeljkom da odnose smeće. Ja mislim da dolaze petkom kod nas. Petkom? Da. Dakle, kod mene početkom. Znam da su dolazili petkom, ne znam da li još uvijek dolaze. Da. Obično nisi kod kuće. Obično sam kod kuće kad treba i... Ja ponedeljak tako prepoznajem što uvijek moj otac, ono ustaje prvi na posao, i onda ga čujem kako vuče kantu pored mojeg prozora, znaš, nosi na ulicu. Tako da onda znam ponedeljake. Ja znam kako se zove da je ono kad, ukoliko sam ja, ono dok nisam počeo da radim, to je bilo prepodne pa sam još bio kući, onda nas, pošto ranije dođu, ujutro, onda čuješ ono, znaš, čuješ i kad dolaze, onda žena, kako se zove, skače s kraja, evo ih, trči napolje, ono, znaš, kanta napolje, čekaj. To su doživljaj, to su bili doživljaj. To su bili doživljaj. To su bili dali. Hajde na sledeće. 22. Da možeš da budeš neka istorijska ličnost, šta bi bio? Šta bi bio? E, sad sam gledao nedavno film ponovo o Troju, bio bi Ahilej. Ja ga uvek gledam, kad god je, ja ga ponovam. Eto, može to. Jer misliš da je to malo naduvano, da je to malo priča koja je naduvana? Generalno, sve te istorijske ličnosti koje su hrabri ili su to stvarno bili ljudi koji su se to žrtvovali? Pa mislim da to nije ni važno. Mislim da to nije ni važno, bitno je da se ispuni onaj smisao u principu kakvi bi mi možda trebali da budemo. I da imamo prave uzore, možda. Ima smisla. Možda on nije pravi uzor, ali ja kažem da bi... Da. Eto, to je neko. Možda da vidimo i sagledamo sve stvari. Evo, 32. Za šta ti služi internet? Za šta mi služi internet? Evo, ovo pitanje si mi baš postavio. Internet? Pa vidi, s obzirom, ja nemam stvarno profil na Facebooku. Iskreno, nemam, možda sam jedan od retkih, ali nemam. Internet mi uglavnom služi da pogledam neke vesti.
Nisam ih nekad posebno nešto pratio, gledao, ali u zadnje vreme, ajde, kako se sad u ovo poslu koji radim, pratim i eto te neke vesti i nekad nisam gledao i sad ponekad pogledam ove komentare koji izađu tamo, to mi je stvarno katastrofa. Na razne vesti, je li tako? Na razne vesti i tako Jel te pogađa to nekada? Evo sad, ti si nešto uradio, bila neka akcija, mi smo došli, to smo snimili, objavili. Ima li neki komentara koji te, ne znam, koji, ili pa, te ohrabruju ili te obeshrabruju? Pa vidi kako se zove, znaš, to su onako stvari koje ti se u dve minute promene stvari, pa ti u jednom trenutku te obeshrabruju, kaže, ma daj što ja uopšte radim. Pa onda ti kaže, baš sad zbog toga, ja znam zašto je to neko napisao, baš zbog toga ću nastaviti da radim. Meni u principu, ja sam dosta stvari saznao o sebi. Preko komentara. U principu ih ne čitam, ali neki put sad onako uzmem pa pogledam. Saznao sam recimo da se nikad nisam bavio sportom. Saznao sam recimo da ja nikad nisam bio koordinator lokalne kancelarije za mlade i nikakve veze nisam imao s tim. Saznao sam da nisam bio sportski direktor, da nikad nisam bio ni na stadionu, da je neka žena dolazila i gledala 10 godina zadnjih, prati fudbal i nikad mene nije videla ni na jednom stadionu. Da, pa tako, dosta stvari. Još nekih privatnih stvari koje nisam znao. Da. I tako, to su neke stvari koje su vrlo ružne. I meni je, šta je meni to u stvari? Komentari u principu, kada ljudi komentarišu te vesti. U principu, to je dobra stvar u tom smislu da možda neki ljudi mogu da iskažu nešto ono što misle i da kažu. Ali je problem u tome što 80% tih komentara su stvari komentari od razno raznih ljudi koji su u funkciji određenih političkih stranaka. I onda se one bave srozavanjem ugleda ljudi, međusobnim prepucavanjem i ne znam ja čim. I onda to ispada onako prilično ružno. Međutim, sve u svemu ne obraćam više puno pažnje to. Gledam da ih ni ne čitam. Ali kako se zove, to su neke stvari koje ja mislim da meni je glupo kad neko napiše neki komentar, ne potpiše se. Mislim da je to vrlo glupo i bez veze. Ako ja želim nekom nešto da kažem, imam neko svoje mišljenje koje je legitimno. Znači, ljudi mogu da te vole, ne vole, da misli da si lep, da si ružan, debel, glup ili pametan. To je njihova lična stvar i ja nemam ništa protiv toga da bilo ko govori o tome. I da bilo ko, ali ako ti već ne želiš da se potpišeš, onda to mislim da je onako malo. Jer kad bi se neko potpisao sa svojim imenom i prezimenom, onda bi ljudi znali da li on stoji iza toga kao taj on misli i da li on misli to i to, ili iza njega stoji neka određena politička organizacija u kojoj je on funkciji. E, to je neka stvar koja je meni onako u neku ruku, kako se zove, smeta, recimo. Ali, mislim, to su normalne stvari. Kad sam već ušao u sve ovo, spreman si na sve i šta da se radi. To je nešto slično kao nekada se kod nas i o politici, i o futbolu, i o svemu, pogotovo o politici i futbolu, pričali u kafanama. Dakle, ljudi u kafanama pričaju sve, ali sutra dan, ako treba nešto javno se kaže, to se ne govori. Ali znaš kako u kafanama pričaju ljudi i oni govori, onda ti znaš ko govori, a ovdje ti ne znaš. Uglavnom sad se već zna ko je ko. Uglavnom su to jedan od određene osobe koje je stalno provode na internetu i uglavnom su sve antiprotivne i za sve neke stvari koje bilo kakve god da su, mi ćemo naći neki razlog da nije dobro. E sad kako se zove, to je onako možda i loše i u tom smislu da je recimo ljudi jednostavno ne isprate neke stvari onako na pravi način koje bi trebalo, pa su ljudi prestali da odu na koncert zato što im je neko rekao da će biti dobar ili loš koncert, ili zato što će biti mnogo ljudi, pa im je gužva, ili će biti malo ljudi, pa im je onda bez veze kada ima malo ljudi, ili je taj koji dolazi ovakav ili onakav. I, znaš, to su neke stvari koje meni, recimo, u tom smislu smetaju, ali, kako se zove, to je sve normalno. I ako ja imam neku sve, ja bih volao, eto, to ne mogu da utičem, ja bih volao da mogu da utičem da ljudi kada pišu komentare, potpišu svojim imenom i prezimenom. Da ostali ljudi znaju šta govori iza njih. Ja sam također prestao da čitam komentare, zato što sam se uplašio da ću negdje pročitam da ja u stvari nisam Srđan Olman i to ne bih volao da saznam. Pa ja sam onako gledajući sve to pitao se, ko je ovaj? Ko sam ja? Da li sam to ja? Pitao ženu, pitao decu. Ženo, da li sam to ja?
ali ovaj, dobro. Dobro, može u sledeći. Sve u rok službe. Tačno. 31. Da li je tvoja poruka mladima? Ostanite u Srbiji ili tražite posao u inostranstvu? Kakva ti pitanja izvlačiš? Namestio se. Ja svi će reći garant mu namestio. Ja, pa moja poruka mladima je da ostanu tu gde jesu i da se bore za ono što hoće. Eto, to je moja poruka njima. I da ovaj, budu istrajni u svojoj borbi i da nikad ne odustaju od nje. A kako da se bore kada odu na 20 radnih mesta, predaju svoj CV, ovi kažu važi jajiće, ovi posto je vratno baci taj CV. Pa znaš kako, sad ću ti, ovaj, ja bih ti rekao, moji roditelji su bili radnici. Ovaj, ja nemam, nikad se nisu bavili politikom, niti su bili u bilo kojoj političkoj stranci. Ja sam u politiku ušao u decembru ove godine. I niko ne može da mi kaže, naravno, da svih stvari tih ima. Ali za sve moraš da se izboriš i stojiš iza toga. Znači, to su neke stvari, niko ljudima nije nešto dao na tacni. Svako, kogod ima bilo šta, nije dobio na tacni. Makar koliko ljudi mislili da stoji neko iza ovoga, neko stoji iza onoga, ili ovo mi je lako zbog ovog, ono mi je lako zbog onog. Ne, svaki čovek koji je nešto u svom životu postigao, on je se izborio za to. I ti si jedan voditelj koji je, recimo, uspešan u svome poslu, koji ima svoju emisiju. Ja sam siguran da tebe niko nije, da tvoj otac, tvoja majka ili neka politička organizacija nije postavila tu i rekla šta, nego si se sam izborio za to. E, ovaj, to je moja poruka. Ma komšija je ugledan čovek, da, ko mi se redio javno delo. Pa verovatno i taj komšija, kako se zove, nešto video u tebi. Da, da. Na što su neke stvari koje ljudi moraju da se okrenu? Ljudi moraju da se okrenu same sebi. I da, ovaj, problem je ovde, koji ja, to je moje mišljenje, kod svih ovih ljudi, da oni jednostavno ne znaju u stvari, oni znaju, oni se u stvari bore protiv nečega. Nikad se ne bore za nešto. Zašto? To je problem. Mislim da ljudi moraju da prestanu da se bore protiv nečega, nego da počnu da se bore za nešto. I kada se budu borili za nešto, onda će verovatno uspeti da dobiju to za šta se bore. Sa ovim delom ćemo završiti izvlačenje pitanja, a sada će ti dva pitanja postaviti moj pomoćnik Danilo, koji ide u prvi razred, omladinac. A on da. Je nešto mlađi od moje čerke. Je li? Godinu dana. Godinu dana, e dobro. Dakle, skoro vršnjak tvoje čerke. Skoro vršnjak da. Moje čerke. I tako da se ti, ja pretpostavljam da se ti navikao. Ja sam spreman na ta da, pitanja. Da, ti sve znaš iz rukava. Tebi ćemo tri pitanja. Možda je dva malo. Sada ne budu jako teško. ne znam. Ja mislim da nije neka matematika iz razreda. Ako ne možeš da reši domaći zadatak ili tako nešto. Ajmo Danilo. Zvaću ženu, ona se bavi s time. Ili čerku. Pita me mali Danilo. Nemoj da namještaš. Ne. Šta je to vlast? Ja bi kako se zove? Danilo. Danilo. Ja bih prvo volao da upoznam Danila, pošto ovako pametna pitanja postavlja. I bit će mi čas da ga upoznam. E, ali namuči mi sve. Ali kako se zove, mogu da kažem da će me namuči. Šta je vlast? Ovde je vlast. Olman. Zašto deca moraju da idu u školu? Deca moraju da idu u školu zbog toga da bi ostavili malo vremena mamama i tatama da ostanu sami i da se odmore od njih. Šalim se. Deca treba da idu u školu da bi naučili nešto pametno, da bi mogli kroz život da idu i bore se za sebe onako kako treba i da bi imali neki svoj pravac kojim bi trebali da idu, da on bude ispravan. Naravno, i da bi naučili one osnovne stvari, postali pametni, kao ti i ja i moji gledalci i svi. I svi ovdje. Da, i Rista koji snima ovo. Da. Da, dobro. Evo, nadam se da ćeš upoznati jedan Danila. Pa ja se nadam, iskreno. Da, uvek namučimo goste, veruj mi. Kad poslušaju mislim pitanja... Mislim da me on baš stvarno namučio, da. Znaš, ono kad ti postavi pitanje, stvarno može da se zamisliš. Pazi, prvo je mene namučio. Prvo je mene pitao sve ovo. I a kad ćeš nas upoznat s njim? Pošto ja, kad god, pa srećemo se negdje u gradu, pošto je Danilo često sa... Vodit ćemo ga negdje na slavu. Da, vodit ćemo ga na slavu, često je sa svojima u gradu, šeta. Tako da jednom ću ti ga... U stvari sad si ga vidio kako izgleda, tako da ćeš ga prepoznati. Srećo ga negdje prepoznati. Da, i odmah ga vodi sa sladom. Vodim ga na sladom. I reci... Ili ako mene slučajno bude gledao pa prepozna, može on mi kaže, slušaj, evo, ti si dužan sladom. Nek te povuče, kaže,
Vodi me na sladoled, dužan si mi. E, se sjećaš da si ovdje ćeo kod Olmana. Jeko, puno ti hvala što si bio kod mene u gostima. I eto, ja ti želim da za ovaj tvoj mandat uspeš nešto da uradiš, dakle, da, ono što si pričao, da omladina ima nešto svoje, da vam dolaze turisti, da ostaju više od dva dana u Subotici, i kako u Subotici, tako na Paliću, jer ovdje zaista ima šta da se vidi, dakle, šta da se obiđe, samo treba privući ljude, tako i zadržati ih ovdje. Hvala ti što sam me pozvao, ja se nadam da će se sve to ostvariti i da će onako moći kad se sve ovo završi, ovaj mandat posle četiri godine, da će moja ćerka moći biti ponosna na mene. I ja se nadam. Hvala ti još jednom. Hvala što si me zvao. Nema čemu. Poštovani gledalci, sljedeći petak u 20 časova na ovom mjestu gdje je sada sedeo Vjekoslav, sljedeće neko drugi sa nekom novom pričom. Uživajte u vikendu, vidimo sljedeći petak.